Pa nam je pre svega izuzetno drago što smo u Pirotu i ja koristim ovu priliku da se ispred Olimpijskog komiteta Srbije zahvalim i gradu Pirotu, a i galeriji koja je pristala na neki način da ugosti ovu postavku. Pre svega, mislimo da je jako značajno da i ljudi koji, eto, naravno, nemaju prilike da odu i da budu direktno svedoci takmičenja, da mogu da pogledaju šta se to tamo dešavalo, što se kaže, što možda nije bilo zabeleženo na kamerama, tako da upravo i ti neki momenti iskrene sreće, radosti i tuge, koje je naš fotograf Nenad Negovanović zabeležio. Mislim da je upravo i to nešto jako zanimljivo, posebno za ljude koji vole sport da dođu i da pogledaju. S druge strane, mi se kao Olimpijski komitet trudimo da zaista dokumentujemo učešće svih naših sportista, kako na letnjim igrama, tako i na zimskim, mediteranskim. I jednostavno pravimo tu značajnu kolekciju koju ćemo uskoro i prikazati kroz virtuelni muzej, ako tako mogu da kažem. Tako da, da su i ove fotografije, njih ima jako mnogo. Ovo je izbor nekih 25 fotografija za ovu postavku, ali i sve ostale će svi ljudi u Srbiji moći da vide uskoro preko našeg virtualnog muzeja, ne samo sa Olimpijskih igara u Rio de Janeiro, već i iz nekih ranijih igara Meksika, Moskve i tako dalje. To su sve neke sjajne fotografije i sjajni momenti. I tako da mislim da za ljude koji se bave sportom, koji vole sport, to će biti izuzetno zanimljivo.